Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video. Sigurno ste ušli zato što želite da saznate kako da zaradite novac online, a bez puno da radite. Ja ću vam objasniti, ja ću vam pokazati način preko kojeg sam ja uspeo zaraditi novac još ono, kad sam imao 15-16 godina. I s obzirom na to, i s obzirom da sam uspeo zaraditi novac tako, verujem da ćete uspeti i vi. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne bira. To više razmišljam opet početi, opet pokušati uraditi ovo, samo verujem da bih sad uradio još bolje. Ono što mogu da vam kažem da sam probao, uradio i video da se isplati jeste da tada nije postojao PayPal i nisi mogao da podižeš novac, sada može, sada je mnogo lakše. Ono što sam ja radio preko AliExpressa jeste to da sam ušao ako na sajt, sistem na orders kako bi vidio šta se najviše kupuje i onda bih pronašao ono što je besplatna dostava. Kupovao sam ove nakite mnogo, znači baš mnogo, u početku sam uložio samo 10 dolara i odmah sam zaradio 100 dolara. Kupovao sam ovaj nakit i prodavao sam ga na kupujem prodajem. Ako je ovdje nakit, ovaj vidite, ono imate po dolar nakit, i ako je na primjer 8. mart ili dan zaljubljenih, prodavao sam dosta, verujte mi, dosta na dan, nekad i po 10-20 ovakvih lančića. Ako date 10 dolara, kupit ćete nekih 10 lančića, postavite ih na kupujem prodajem za 9, 10, 11, 12, 15 dolara, zaradit ćete 10 puta više od, znači 10 puta više ćete zaraditi za jedan lančić. Ako date dolar, 100% ćete zaraditi 10 dolara. S obzirom na neku konkurenciju, danas, ono da kažemo, u ovom vremenu, možda ćete morati malo jeftinije da prodajete, ali definitivno možete zaraditi. Ono što bi ja uradio sad, s obzirom da znam po nešto novo, vratno bi namestio ovako stranicu i onda bi tu stavio nakit i onda bi postavio na Instagram i tamo bi kupio reklamu od 3 dolara. Definitivno 1000 ljudi bi pogledalo reklamu, 100% bi neko kupio da pokrije i reklamu i da još zaradim i da pokrije koliko je koštao lančić. To, tako sam ja zarađivao pre i možete vi sa vrlo malo uloženog novca, morate malo uložiti, ali malo, šta znači malo, uložite 10 dolara pa probajte i vidite kako će se to isplatiti, ali uzmite u obzir, sa 10 dolara neće imati neki veliki izbor, imat ćete verovatno jednu vrstu nakita ili dva, zato sam, ja kako sam prodao 10 lančića, uzeo sam 100 dolara, odmah sam uložio 50-60 čini mi se, i ta druga tura koju sam naručio, mnogo više sam zarađivao. To možete raditi definitivno, možete ovako uzeti neki električni bicikl sa kupujem prodajem i isto također namestiti stranicu i reklamirati na Instagramu i zaraditi 20-30 dolara od jednog bicikla. Neko zaradi 10, vi zaradite ono 200 evra. To neki rade, ali ne možete ići na veliko, zato sam pokazao na primjer da možete postaviti ovako nešto skuplje, a možete i definitivno jeftinije i također mnogo zaraditi. Također, još jedan način kako da zaradite novac jeste da izbacujete YouTube videe. Ovaj video ovdje za 6 dana zaradio je 20 i kusur dolara, a ovaj video ovdje, podržite ga, lajkujte ga i vidjet ćemo koliko će za 7 dana, to je za 6 dana i nekoliko sati, novca sakupiti. Ako vam se svidi šta vidite, nemojte onda da naručujete ništa sa AliExpressa, ništa odavde, nego snimajte videa. Ali ako već snimate video ovako kao ja, možete snimiti video i pokazati jedan način za zaradu novca. Što više, ja se razmišljam da opet počnem s ovim, pa možda snimim video i pokažem vam. Ako vam se sviđa ovaj način zarade, ako već radite ovo ili ako želite da pokušate, javite mi rezultate, želim da znam, ja ću vam pokazati šta ću ja uraditi, želim vam puno sreće valjda ili šta već u ovom poslu. Ako počnete, ostavite neki komentar, ako se bavite s ovim, ili ako razmišljate, ili ako mislite da je dobra ideja, ako mislite da nije, dokazat ću vam suprotno. A do tada se vidimo, želim vam lep ostatak dana i vidimo se u sljedećem videu. Ćao ljudi! Samo svojim foliram, mislima me doziva, svake noći komiram pred